Soči, jedan od prepoznatljivih centara moderne Rusije, marta naredne godine, će biti domaćin Svetskog omladinskog festivala, na kome će učešće uzeti više od 20.000 mladih iz celog sveta, uzrasta od 14 do 35 godina. Biće i mladih iz Srbije, nešto više o tome reći će nam naš gost Marko Kuševi, inače predstavnik Organizacionog komiteta za Srbiju. Marko, dobrodošli. Hvala, Vojo, znaš. Dakle, jedan zanimljiv festival, kako ste rekli, najveći događaj na svetu što se tiče mladih. Ono što me zanima je na koji način mladi iz Kraljeva mogu da uzmu učešće na ovom festivalu. Vi ste pripremili jednu info veče, je li tako? Da, u četvrtak 9. novembra u svečanoj sali gradske uprave grada Kraljeva održat će se promo veče gde će mladima biti predstavljena prezentacija koja je predstavljena i u svih drugih 180 zemalja sveta koje će da budu učesnice tog festivala. Mi smo samo jedno od njih, tako da to će biti jedan lep događaj gde će se okupiti veliki broj mladih i imaće priliku da čuju šta je to sve potrebno da bi bili deo tako jednog velikog događaja. Evo ukratko negde da kažemo, dakle, šta je to potrebno, koji su to kriterijumi koji treba da se zadovolje da bi uzeli učešće? Pa pre svega mladi trebaju biti društveno aktivni, biti deo neke organizacije, zato što će oni u sklopu te prijave, tamo se popunjava sve to i šalje se te neke njihove, da kažemo, kvalifikacije, odnosno oblasti u kojima su oni lideri. Konkretno naše udruženje, Planinarsko-ekološko udruženje iz Kraljeva, koje se bavi promocijom prirodnih vrednosti kako na teritoriji grada Kraljeva, tako i u Srbiji. I mi ćemo biti jedan od predstavnika na tom festivalu. Na koliko dana ćete biti u Soči uopšte mladi iz Srbije? Koliko mladih iz Srbije može da krene u Soči? Rekli smo 20.000 mladih iz celog sveta. Jeste, iz celog sveta. Mi smo za sada dobili neku cifru od 200, ali ako bude to bilo više, postoji mogućnost da i veći broj, naravno, mladih krene. Inače, festival se održava od 1. do 7. marta u Olimpijskom parku, gde su bile održane 23. olimpijske igre u Sočiju 2014. godine. Koliko traje festival? Festival traje 7 dana, znači od 1. do 7. marta. I zbog čega je ovaj festival značajan za mlade? Dakle, zbog čega je značajno da oni učestvuju na ovom festivalu? Šta će sve videti, naučiti? Naravno, pored same manifestacije, bit će i razni kulturno-umetnički program, sportske manifestacije i mladi će moći da razmene iskustva sa svim ostalim mladim ljudima iz celog sveta, što je jedna sjajna stvar, i da se stiču nova prijateljstva, nova poznanstva, razmene iskustava. Biće tu mladi lideri iz raznih oblasti poput preduzetništva, nauke, sporta, kulture, robotike i sve ono u nekoj nadi za neki bolji svet i bolje položaj mladih u budućnosti. Svakako, ovo je sjajna prilika i jedna lepa priča koju mladi treba da podrže. Evo, pred sam kraj ovog razgovora, da još jednom pozovemo mlade Kraljevčane da dođu u četvrtak, je li tako? U četvrtak u 18 časova u svečanoj sali gradske uprave grada Kraljeva održat će se info veče gde će moći da dobiju sve detalje. Hvala vama na ovom gostovanju. Hvala vama.